Dobroveče, dobroveče. O, dobroveče. Zamolila bih vas, mada već svi znate već koliko dugo to ponavljam, da sednete svi za sto. Podsjetit ću vas da treba da ostanete za stolom. Dušice, treba meni ta suknja za sutra za Euroviziju. Pa... Za Zabrugoviziju. Jel možeš nekako da mi pošalješ, molim te? Kako? Pa ne znam. U 19 na stepenik. U stvari, prošlo je vreme, ali stepenik je još tamo. Sutra u 19 na stepenik. Hoću obraćati. Želje, čestitke i pozdravi. Sutra u 19 uveče, kod spomenika Justina Bibera, imate stepenik. Dogovoreno. Ajmo. Jesu svi za stolom? Da, skoro svi. Kako, aha, dobro. Idemo na pitanja novinara večeras. Dragi zadrugari, sa vama su novinari portala Puls Online, novina Alo, VIP magazina, Srpskog telegrafa, portala Pink.rs i Skandala. Ko će prvi? Pa evo mogu ja. Darko, izvoli. Hvala, Dušice. Dobroveče, zadrugari, kako ste? Ćao, Darkić. Zdravo, Miljana. Evo, pozdravi za tebi, naravno, za sve tvoje cimere u Bijeloj kući. Nadam se da ćemo se lepo družiti večeras, da nećete imati amneziju. Amnezija je sredom u radijskoj emisiji dobro poznatog trojica, ako tako mogu da kažem. I nadam se da ćemo iskreno razgovarati večeras. Eto, moje prvo pitanje može onako da bude grupno, za jednu malu grupicu, a koju čine Sloba, Luna i Kija. Dobroveče. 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 Veliki pozdrav za svo troje. Pratili smo vas danas i prethodnih dana i ono što je i nama bilo interesantno, ali naravno svima koji su vas gledali, jeste to da vas je ovaj mali budžet koji ste dobili, umanjeni budžet, nekako ujedinio. I vas troje ste išli zajedno u kupovinu i vidimo da ste se tu onako, da ste sarađivali, da ste se super snašli. Pa sada mene, eto, interesuje od svakog od vas troje da čujem komentar kako sada funkcionišu te relacije na nivou suprug, supruga i suprugova devojka. Ljubavnica, slabo. Ili ljubavnica, eto, kako god vi da to nazivate. Pošto ste i sami u više navrata, i ti Luna i ti Kija, čini mi se, isticale kako je ceo taj vaš odnos bolestan, kako je to bolesno, kako je to ne znam ni ja kako, a sada ste se onako svo troje ujedinili i ako ste tu zamršeni prilično. Mogu ja prvi? Možeš slobodno. Ovako, samo da kažem da lepi mi će u prolazu čuo da Kristina i Jelena imaju malo para, mali budžet i Luna i ja smo imali istu situaciju. Lepi mi će takođe to čuo, on je sam to predložio. On je na kraju iz svog džepa dao ne znam koliko za nas dvoje i za njih dvoje i rekao podelite to. Za njih dve. I rekao podelite to. I bukvalno to nas je spojilo. Kupili smo nekoliko namirnica zajedno. Zbog toga smo otišli tamo da se ne bi dovikivali. Komunikacija je protekla normalno. Nismo ništa sad ni preterano bliski, ali u normalnim nekim odnosima, granicama normale, skroz. I sve je bilo skroz korektno. Kao što ste mogli da vidite, to je to. Jel ti je bilo možda u nekom trenutku neprijatno zato što si nekako, ako tako mogu da kažem, u ekipi za kupovinu bio sa suprugom, još uvek zvaničnom, i sa devojkom koju voliš, kažeš i planiraš neku budućnost? Nije bilo uopšte neprijatno jer smo mi ovde već imali dosta situacija gde sam ja njoj pomogao, gde ona meni pomogla, gde čak Luna njoj pomogla, ona Luni i tako. To su neke normalne stvari kad živite ovde sa 35 ljudi. Priskačemo svakom u pomoć, no i priskočili tu jedni drugima. Kad baš tako zatreba, nismo baš neljubili. Dobro, Slobo, hvala. Evo, možemo da čujemo Lunu i Kiju. Dobroveče, Darko. Dobroveče svima u studiju Dušici. Moj odgovor na to je da kada su takve stvari u pitanju kao što je hrana, apsolutno me ne gledam s kim sam dobro, s kim ne, kakva je situacija, s kim imam konflikt. Ja sam čovek, svako me bi dala. Poslednje, Kristini takođe, tako da to sam i dosta puta i dokazala. Ona i ja smo ovde delile i hranu i muža. Tako da... Delile ste muža? Mata se nadovezala, pa sam ja to ponovila, čisto da je ispoštujem.
da, iz kurtoazije. Čekaj, čekaj, čekaj. Kako si ispoštovala Kristinu? Nije mi sad jasno. Ma, macu sam ispoštovala, maca dobacila i muža sam, a da ispoštovam macu, rekla aha, i muža. Aha, tako da, iz kurtoazije. Tako da, što se tiče toga, stvarno ne gledam to tako. Moj odnos se neće promijeniti s Kristinom, ja sam rekla svoje mišljenje onda i stojim pri tome. Jednostavno, ovo nema veze s tim, ovo je nešto ljudski. Također, mislim da je ona tako razmišlja i sloba. Tako da što se tiče toga, ovo će biti tako sa moje strane, za svakoga u ovoj kući. I to je to. Eto. Hvala, Luna. Evo, Kristina, da li možemo ovdje da upotrebimo, na primjer, neki novosmišljeni slogan, koji upravo sad izlazi iz moje glave, Money Connecting People. Što se možda pokazalo u vašem slučaju. Food connecting people. Food. Ne znam da ste primijetili, ali ja sam sitna sve, ali ja jako volim da jedem. Slobodan to očigledno, a i Luna isto. Tako da ovaj, kod nas, znači šta god da se desilo, ovaj, kad je u pitanju hrana, ne znam, može ovdje šta god da se desi, uvek ćemo se ujediniti. Ali ovaj, slažem se sa Slobodanom i sa Lunom. Ovaj, nije ovo prva situacija, tako da nama to nije čudno. Ovaj, nije prva situacija, pogotovo kad sam došla, ja, ovaj, zaista su mi oboje pomogli, jer sam bila prvo nova, drugo imala sam, ovaj, nisam tada imala čak ni najveći budžet i stvarno su bili tu za mene, mislim kao i ostali zadrugari. Ovaj, tako da nama to nije čudno. A danas, eto, desila se ta situacija da... Ali čekaj, ovaj, Kristina, imali... ja mislim da ne možeš da mi kažeš da nije čudno da ideš u kupovinu sa svojim suprugom i sa njegovom devojkom. Nismo išli ošto u kupovinu. Pa nismo išli zajedno. Nismo išli zajedno u kupovinu, samo smo, ovaj, imamo neke zajedničke namirnice. Ovaj, zapravo u redu su ostali Jelena i Slobodan da kupuju. Baš da ne bi bilo tako nešto čudno i nama, a i ovaj, očigledno i vama. I hvala Mići što nam je... Što da, nam je ovaj, Mića je tu... Ovaj, na Zakovo čorbu. Ali ne, ovaj, on samo je čuo da jednostavno nedostaje novca i meni i njima i tu smo se spojili i mi u principu i jedemo slične stvari. Ali baš, eto, ostavili, Slobodan je ostao u redu da bude sa Jelenom, tako da i nije bilo na neki način čudno. Samo što je, dobro, bit će u narednim danima čudno zato što ćemo jesti zajedno ovaj isti hleb. Koji Jelena mesi. To nam je zato ta glavna zajednička hrana, taj hleb, ali ovaj, ne može ovdje nama ništa da bude čudno, kao što kaže 35 ljudi ovdje, jednostavno moramo se držimo zajedno. Ima i čudnije stvari ovdje, tako da... Mnogo čudnije. Mnogo čudnije stvari. Postoje čudnije stvari od tog vašeg odnosa u toj grupici. Verujem. Kao na primjer... Pa, evo ovako gledano, pošto taj hleb koji imamo zajednički, Jelena ga mesi, tako ne mislim ga ja za njih. Znači ja sam samo dala pare, oni su dali pare, tako da Jelena je tu između nas, neka spona. Kristina, opet dolazimo do onog da si ti dala pare. Ne, kažem, ja sam dala pare, oni su dali pare, svi zajedno smo dali pare. Dobro. I onda se vi hvatate za glupost. Da, i Jelena, po četvoro smo dali pare. Nego kažem da je ona neka spona između koja te mesi taj hleb, gdje će njima dati i meni dati, tako da... To je to. Evo, Slobo, ti si prokomentarisao, mi nismo dali pare, samo je ona dala. Jel tu, da se tu opet potencira ono što si nekako spočitavao već Kristini u više navrata, da je ona bila ta zagovornica potezanja priče o materijalnim stvarima i novcu? Ne, našalio sam se na tu tvoju konstataciju, ti si dala pare. Mi se moramo da pitamo i da proverimo, više ne znamo kad se šalite, kad ne. Koliko su oni dali, mi smo dali, tako možda smo dali čak i malo više. Ali dobro, uopšte nije poenta. Poenta je taj deo novca koji je Mića dao da mi podelimo. Znači u tome leži srž svega. On je dao neku količinu novca da mi od tog novca kupimo neke zajedničke namirnice. Ej, prašak, bez zaveša. To je da izdelimo kome treba i da kupimo šta nam je najneophodnije. Slobo, već sam te pitao kada si rekao da ovdje postoje mnogo čudnije stvari od tebe, Lune i Kije. Ja sam te pitao koje su to čudnije stvari, međutim mislim da me nisi čuo, pošto ste opet glasni i nemirni. Pa možda nam kažeš da nam navedeš neke situacije, primere ili ljude koji su čudni možda od vas troje, iz tvoje perspektive. Ne, pa iskreno ima tu nekih situacija, ali zaista ja nikad nisam ni ogovarao nikoga. Pa ne tražimo da ogovaraš, eto, svi su oni tu sad sa tobom slušali. Ne, postoje kamere, postoje bubice.
imamo trudnicu u realitiju. Ali postojiš i ti, postoji neko tvoje mišljenje koje te ja molim da izneseš sad. Naravno, ne, pa nije to moje mišljenje, nego jednostavno ne želim se petljam, kao što se nikad nisam petljao, ja da gledam svoje posle, zaista ne želim se petljam u tuđe stvari, u tuđe situacije. Samo sam prokomentarisao da jeste ovo zaista čudna situacija, jedna od najčudnijih, ali isto tako postoje i druge čudne situacije. Ali ko vas je prestigao na toj skali čudnih stvari? Mislim da još uvek nije niko, ali postoje... Mislim da još uvek nije niko, ali postoje... Ko je tu opasan konkurent? Ne znam, sad zaista uhvatio sam onako u raskoraku. Maca pojela jezik slovo. Nije maca pojela jezik, ali zaista ne želim da komentarišem tuđe. Izvini, molim te, ali ne želim da komentarišem odnose drugih ljudi, odnose između drugara, između muško-ženske, prijateljske, ovako ono, tako da... Za to je Milan zadužen. Evo, mogu ja da kažem da se slobe, ako hoćete? Evo, slušamo te, Luna. Pa, meni je, mislim, još uvek nisu blizu nas, ali dostižu nas Jackson, Mina i Jelena. Ko? Izvini, nisam čuo. Jackson, Mina i Jelena nas još malo, pa će možda... Po čemu su to oni čudni od vas troje? Šalim se, nisu čudni, ali mislim, meni je to simpatično, ja nemam ništa to da zamerim. Ovo kad je rekao da postoje čudni, to je više bila šala. Ne postoji definitivno ništa čudnije od ove naše situacije, niti bolesnije. Čekam samo da mi uvedete, to je snevina, da neko uvede mog tatu ili nečeg roditelja. Nemojte, molim vas, ničeg roditelja. Mamu ili mamu ili tako nešto. Da bude još grudi, još gore. Ja mislim, trudnica čudnija. Ali meni je simpatično što su, i drago mi je što su Mina i Jelena, ono, ratne sekere zakopale i što su... Eto, ima neki korektan odnos. Pa, mislim, svađale ste se, niste bile, ono, niste se baš gotivile. Ili kao što Mina kaže, Jelena se sama povukla iz čitave te priče. Ajde, evo, možemo Jelenu Krunić da čujemo kako ti komentarišeš to što si čudna na neki način i što je čudan tvoj odnos sa... Dobroveče, naravno, svim gledalcima.